Pozdrav ljudi, evamo u najsevernijem gradu koji ima Superligu Srbije. Pretpostavljate da sam u Subotici. Vidite i kadrove, jedan zaista prelep grad koji vrvi od ljudi. Zaista, centar potpuno pun, puno ljudi je na ulicama, svi nekuda idu, rade nešto veoma, veoma zanimljivo. Vidite jedan divan park sa jednom neverovatnom fontanom koju vrlo verovatno čujete u pozadini, ali eto, tu smo čisto da pogledamo klub. Nećemo puno pričati o gradu, mi smo došli zbog grada, došli smo do fudbalskog kluba. Spartak je pristao da me primi, organizovaće i snimanje stadiona. Predstavnici kluba će dati svoje izjave i otprilike saznaćemo nešto više o klubu. Saznaćemo koje su njihove ambicije, koje im je strategija, gde vide sebe za 2, 3, 5 godina, u šta najviše ulažu i na koji način žele da se suprotstave najjačim u Srbiji. Tako da, idemo sada prava stadion. Pozdrav ljudi, evo me na stadionu Spartaka iz Subotice. Zaista jedno zanimljivo zdanje sa dosta kapaciteta, veliko, sa atletskom stazom, jer ovo je zaista klub koji nije samo fudbalski klub. Dosta od atletičara, ženski fudbalski klub je zaista u povoju. Vidimo da ženski fudbal, hvala Bogu, napreduje, ali evo da kažemo nešto o klubu. Spartak Subotica za mene apsolutno stabilan superligaš. Apsolutno se ne dovodi u pitanje da li će opstati ili ne. Apsolutno možete staviti koliko god hoćete para da neće ispasti, jer toliko su stabilni. Imaju dovoljno novca, naravno uvek bi moglo više, ali ono što je suština ovog kluba jeste scouting služba. Traženje mladih igrača, kao što sam čuo jednom prilikom, skupljaju ono najbolje iz Vojvodine, ali čućete kasnije u izjavi ne samo iz Vojvodine, nego iz cele Srbije. Puno se ulaže u scouting, u najmlađe, razvijaju se od najranijih uzrasta. Imat ćete prilike da čujete jednog njihovog prvotimca koji je prošao sve selekcije kluba i koji u stvari i simboliše ovaj klub. Da li mogu do Evrope? Vidjet ćemo. Čućete. Moje neko mišljenje da tu su negde, zaista borit će se sa Čukaričkim, Vojvodinom, TSC-om. To su četiri tima koja zaista imaju dovoljno kvaliteta, imaju strukturu, ljude i pre svega ambicije da se nađu u Evropi. Idemo da poslušamo šta oni kažu, koje su njihove ambicije i da malo pogledamo neke zanimljive kadrove sa stadiona. I evo nas ljudi na stadionu Spartaka i Subotice. Imamo nekoliko zanimljivih gostiju koji će reći nešto više o samom klubu. Za početak sa mnom Ilija, omladinac ovog kluba. Ilija, par reči o sebi, pozicija, kako se snalaziš? Dobar dan, ja sam Ilija Miodragović, dolazim iz Trstenika, igram na poziciji levog beka. Tu sam u klubu već 3 godine, super mi je, omladinska škola radi stvarno dobro, svi uslovi su okej, to je to. To je bitno, mislim da si u dobrom klubu, ovo je svakako klub koji ceni mladi kadar, koji u stvari ulaže dosta u svoje omladince, tako da, kako stojite u ligi, koji ste na tabeli? Pa sad super, u posljednje 3 kola smo zabeležili 3 pobjede i tu smo na vrhu, dijelimo prvo mjesto sa Zvezdom i odlično nam ide za sad. Sad gostujemo, u nedelju igramo u Kragujevcu, idemo po 3 poda i... I to. Ovako kada gledaš našu reprezentaciju, imaš nekog idola, obzirom da na levom boku imamo nekoliko igrača. Da li više ti leži možda pozicija levog beka ili ti je wing back nekako više prirodnija pozicija? Pa da, više napred, ali to obično kosti gore. Kosti. Da, imali smo priliku zaista da ga gledamo sada u reprezentaciji, imao je fantastične role, bukvalno do krila je išao. Kako vidiš sebe u budućnosti, da li imaš neki ugovor ili koji su ti planovi? Pa imao sam ovdje stipendijski ugovor u Spartaku, pa sam nakon njega potpisao i profesionalni ugovor. I sada, pa cilj mi je za početak da budem standardan u prvom timu, pa dalje ćemo vidjeti. Pratiš pretpostavljam reprezentaciju, kako ti je pao ovaj, pa ajde kažemo, nije poraz, ali remi 1-1, dobra utakmica. Pa neiskorištene šanse i vratilo se posle, ali dobro, sve u svemu dobri su bili, zadovoljno sam.
dobro, bitno je da to ide nekim tokom, pa izgradit ćemo tim. Ajde nekako za kraj da te pitam ono što nekako svi vole da znaju. Messi, Ronaldo, kako ti tu stojiš? Ko ti se više dopada kao igrač? Kao... Pa više Ronaldo, iskreno, zbog toga što više radi, bori se i... Tačno, apsolutno se slažem s tobom, nije Ronaldo top. Kako ga vidiš u Manchesteru? Manchester pre njega po meni je bio okej tim, ali sa njim borba za titulu Liga šampiona. Pa da, napadaju sigurno to, samo da se lepo uklopi tu, kao što i ranije, i to je to. Da. Ništa, hvala ti puno, ne bi te više zadržavao. Hvala. Želim ti pre svega puno zdravlja, mislim da ti je to jedino hvala. Potrebno, a za dalje ćeš se sam potruditi. Hvala. Hvala ti puno. Hvala. Sa mnom trenutno Vladimir, uprava kluba. Vladimire, koja je tvoja uloga u ovom sistemu? Pre svega, pozdrav za vas. Moja uloga, odnosno moj posao u klubu je po završetku igračke karijere direktor skautinga kluba. Vremenom se to proširilo na još neke funkcije. Tako da sam zadužen i za omladinsku školu, a i od nedavno i za prvi tim. Tako da, što se kaže, malo više obaveza vremenom sam dobio, tako da sam prihvatio naravno sve to na sebe i mogu reći da mi je zadovoljstvo da radim u ovakvom klubu. Super, ako se ne varam, od 2019. si na tim funkcijama, u stvari tad je krenulo sa scouting službom. Baš sam pronašao nešto kad se pripremao malo, da tada je nekako krenulo, tada je klub u stvari više krenulo da se okreće tom scoutingu, da se traži dodatan igrač. A recimo, kada sam pričao pre par godina sa jednim drugarom, on je rekao nekako da Spartak Subotica skuplja ono najbolje iz Vojvodine. Pa trudimo se da to bude tako. Od pre dve godine, naravno, poboljšali smo rad u scouting službi. Imam dobre saradnike, to moram da istaknem, koji mi omogućavaju i olakšavaju posao, jer uopšte nije lako sve to propratiti, pogledati sve te igrače, ispratiti sve te utakmice, tako da veliku pomoć imam od njih. I za sada smo zadovoljni kako to funkcioniše, naravno uvek težimo da to bude i bolje. Pokušavamo da selektiramo igrače i da dovodimo ono što je najbolje, ne samo u ovom regionu, već i u celoj Srbiji. Jasno. Kada gledam, ajde, nikad to ne može jasno da se precizira, ali da li se više ulaže recimo na osmogodišnjake, desetogodišnjake, da li se baš baza juri od samog starta ili nekako više, volite da uzmete te, što bi se reklo, polugotove igrače, 16-17 godina? Pa ovako, kad je reč o bazi, naravno fokus nam je na deci iz Subotice i okoline, jer zbog nekih pravnih stvari je nemoguće dovesti Jasno. Decu sa strane. Tako da u principu radimo na taj način, a što se tiče same omladinske škole, odnosno starijih uzrasnih kategorija, tu je situacija drugačija, tako da imamo decu koju dovodimo i iz centralne Srbije, južne Srbije i jednostavno to ako želimo da pravimo dobre rezultate i neku ozbiljnu priču mora da bude prisutno ne samo u našem klubu, nego sigurno i u drugim klubovima. Jasno. Kažem, da li imaš uopšte brojku koliko imate trenutno reprezentativaca ili recimo potencijalnih reprezentativaca koji su na radaru uopšteno gledajući sve selekcije? Pa imamo 16 reprezentativaca koji su neki od njih standardni, neki povremeni reprezentativci. I sigurno je da imamo ambiciju da ta brojka bude i veća. Znači, to zavisi i od stanja u našem klubu i od rezultata koje naše selekcije pružaju. Tako da, naravno, ponosimo se tim i bit ćemo i dalje ponosni na svakog igrača koji na taj način skrene pažnju. Kada spomenem neko Spartak, nikako mi ne pada na pamet borba za opstanak. Jednostavno, stabilni ste apsolutno i ne dovodi se u pitanje. Međutim, nikako ni ta Evropa da dođe. Tu ste negde, ima dobrih rezultata. Pre možda dve sezone, ako se ne varam, ste pred sam kraj posustali. Da li uopšte imate ambiciju da idete ka Evropi? Pa ovako, kad su ambicije u pitanju, klub je tu vrlo jasan. Znači, ambicije su gornji deo tabele,
i naravno ako se ukaže prilika, kao što se dešavalo ranijih godina, da se uključimo u borbu za Evropu, mi ćemo to sigurno da ispunimo. A ja ću samo da napomenem jedan podatak, naša debitantska sezona u Superligi, to je debitantska sezona bila 2009-2010. Jasno. Koja je jako loše počela rezultatski i svi su nam predviđali grčevitu borbu za opstanak, ali u toj debitantskoj sezoni mi smo uspeli da na kraju budemo četvrti i da izborimo plasman u evropske kvalifikacije. Druga vaša sezona u Evropi, možemo malo o tome? Naravno, pa 2010. smo prvi put izašli u Evrokvalifikacije i onda smo imali pauzu od 8 godina, ako tako možemo da kažemo, gde smo pokušavali da što bolji plasman ostvarimo u svakoj sezoni i mogu reći da smo za svo to vreme stabilan superligaš i konačno 2018. godine nam se ukazala prilika, odnosno zaslužili smo apsolutno da se kvalifikujemo u Ligu Evrope i napravili smo istorijski uspeh, to je naš najbolji rezultat klubski, gde smo tek od trećeg predstavnika u Evropi, Brondbija, poraženi i tu smo završili naš evropski put. Kažem, prošlo je 3 godine od tada i nadam se da nećemo još mnogo godina čekati kada ćemo Spartak ponovo vidjeti u takvom izdanju. Ja verujem u ovaj klub i ovu ekipu i nadam se da će se to uskoro desiti. Nadam se ja. Za kraj, aj neka poruka za navijače. Za navijače. Ajde za celu Srbiju, pošto ajde ovo bi trebalo reći. Želim da pozdravim naravno i sve gledalce, a naravno i navijače kojima je Spartak u srcu pre svega. I da im ovom prilikom poručim da dođu da nas podrže i tokom cele sezone i da ćemo pokušati da se plasiramo u Evropu. Eto. Ništa, hvala puno, sretno kao što sam poželio i malo pre svima zdravlja, pre svega da budu igrači zdravi, a za ostalo kažemo znojite se na terenu pa ćemo vidjeti. Pozdrav! Hvala. I za kraj sa nama dete Subotice, neko ko je prošao sve selekcije. Luka, izvoli, predstavi se ljudima. Dobar dan svima, ja sam Luka Bijelović, imam 20 godina, igram na poziciji centralnog napadača i krila po potrebi. Tu sam načinio svoje prve fudbalske korake i eto, posle 15 godina i dan danas sam tu. Koliko to znači kada neko prođe sve selekcije? Nije to kada dođeš u klub i eto, pokušaš nešto da uradiš. Ovdje si bukvalno prošao, da ne kažem od kako znaš za sebe, ali... Pa kako ne, sigurno da mnogo znači da kako sam sad u prvom timu, pošto eto, tu sam 15 godina, kao što sam malo pre rekao. I od prvog dana mačtam da istrčim na ovaj stadion, na ovaj teren pred puno navijača i eto, to mi se ostvarilo i sad sam tu. Ova sezona nije sjajno počela, ali evo, oporavili ste se zadnje 4 utakmice, 3 pobede i nerešene, je li tako? Tako je, u početku nismo bili pravi, ali eto, poslednje 4 utakmice igramo dobro, tražimo svoju formu, može to još bolje da bude i nadam se da ćemo tako nastaviti. Utisak je da i taj meč protiv Vojvodine mogao da se dobije, bilo je prilika. Svakako, igrali smo nerešeno protiv velike Vojvodine, ali nismo zadovoljni, mogli smo i da pobedimo tu utakmicu. Da. Taktički gledano igrate sa 4 igrača u zadnjoj liniji, međutim, ako sam dobro pogledao, imate 3. najbolji napad posle TSC-a i Partizana, ali imate i 2. najslabiju odbranu, nakon, mislim da je Kolubara najslabija odbrana. Znači igra tako se. Tako je. Mlada smo ekipa, sa baš dosta mladih igrača. Uvek igramo na gol više, tako da iako primimo gol nema veze, idemo da damo 2 i to je to. Blizu si reprezentacije, je li tako? Jeste. Jesi bio pozivan? Bio sam. Kako vidiš sebe? Prošao sam sve mlađe selekcije reprezentacije i sad ćemo da vidimo za dalje. Pretpostavljam da si gledao i meč protiv Iraca, protiv Luksemburga je bilo zaista sjajno. Malo je falilo da bude sjajno i protiv Iraca, ali... Tako je, ali eto, taj nesrećni go na kraju meča, taj auto go, nas je koštao glave, ali nema veze, idemo da pobedimo Portugal i da
odemo na svetsko prvenstvo. To je to. Kako ti deluje Pixi? Kako ga vidiš ovako i sa pozicije fudbalera? Da li ti deluje kao autoritet zaista? Odlično, odlično. Veliki majstor i veliki autoritet, ja mislim, pre svega. Tako da vidi se kako je on tu na čelu, kako vodi reprezentaciju, da sve ide pravim putem. No. Ko ti je idol od naših reprezentativaca? Pa sigurno Mitrović, on je moj tip igrača, tako da on. Genijalan, zaista srčan, nevjerovatno. Imam utisak da polovinu svojih stvari bukvalno na srce iznese, srce, tako da to je to. Ne bih te više zadržavao, hvala ti puno zdravlja u nastavku karijere i da te vidim u reprezentaciji. Nadam se, jedan. Pozdrav. Pozdrav. Ćao.